Predsedniče, izvolite. Da li ćemo ovu rečenicu u buduće slušati ali na Andrićevom vencu? Aleksandar Vučić još ne otkriva svog aduta na izborima. Da li će njegov adut biti on lično? Već 1. januara nove godine ministar Aleksandar Vulin podgrejao je spekulacije. Moje lično mišljenje je da bi Aleksandar Vučić mogao da dobije izbore već u prvom krugu. I zašto baš sada Vučićev saradnik i prijatelj iznosi takav stav? Zašto? Zašto bilo koja politički stav se iznosi bilo kada? Sada je priča o predsjedničkoj kampanji, to je sad aktuelno. Bolje pitanje bilo zašto smo mesecima ranije slušali, mnogo pre početka predizborne kampanje, mnogo pre nego što je počela 2017. godina, izjave na tu temu. Nije tajna da vlast često sprovodi istraživanja javnog mnjenja, a ona pokazuje da je Vučić jedini kandidat SNS-a koji može računati na pobedu. I zato se sada priprema teren za njegovu kandidaturu, uveren je analitičar Dragomir Anđelković. Za njega lično ovo jeste jedna vrsta gubitka, jer pozicija predsednika je mnogo slabija od pozicije premijera. Zašto bi onda želao da postane predsednik? Zato što za vladajući blok je veliki rizik ako izgube mesto predsednika. U prvoj fazi imali bi borbu, permanentnu borbu između Nemanjine i Andrićevog venca. Glavni akteri najavili su da će obelodaniti ime kandidata na sretanje 15. februara. Ukoliko bi to bio Vučić, morao bi da podnese ostavku na mesto premijera, što bi ponovo značilo vanredne parlamentarne izbore koje smo imali i prošle godine. Pitanje je koliko bi se ovakav scenarij dopao Tomislavu Nikoliću, koji ne krije da želi drugi mandat.